Evo čovjek se istanova. Kako ulica odavde, da. Tu je neki projektant čovjek ovo ulicu, vidite ovako, i tamo da ide ulica. Tu će ulica da ide. Da, to je neki pametnjaković gradino dvorište pretvorio u ulicu. Odavde pa pravo tamo. Da, tamo da bude ulica. Strašno, hvala. Ovo će drvo da ostane, kako kaže čovjek. Ne znam, ako budem imao koga da pitam i ako bude neko hteo da nešto kaže, bit će dobro. Ovako će da ide ulica, valjda. Tako, tako, tako. Pa onda kroz prolaz. Na glavnu ulicu. Na pešački prelaz. Nigdje nema tabla. Ko radi?